radi? Samo to ne pustila, da nam nešto, kad se budemo vraćati. Oni misle da treba da kupe balonjare u sredini strana. Dobro stvari ti da bereš samo koja je najdeblja, nebitna je sredina, razumiješ? Da, da. Onda oni to da bude široko, da lepo izgleda, da ovo, da ono. Ja sam rekao ove, ne, isto balonjare nisu dobre kao one što stavljam ovima nevesti sliku, ne da dojde. M je mnogo deblja od obične balonjare sa protekcijom. M je certifikovano za 50 sata. Sigurno ima neka greška koju upravi. A? Ima neka greška koju upravi. A da. Ne znam da moramo No sigurno. No sigurno. Majke. Kuću. A ove strane onda da je Luka stvorio ovako ima prsa. Ja, ona prvi put vidim.
To je bio. A? Jo.
samo. Mini, Jumper. Vidi da mi ne ispadne ovo pozad. Kako se ovo veze? Nije ti ovo dovoljno zategnuti. Na dole. Može. Čekaj samo ovo, da. Ovo da. Sad može. Čekaj da tramde. Odlično područje ovaj usrane udare vetra. Ovo je katastrofa. Ovo je danas bilo, i danas,